Evo, devojke, šta mi ovdje radimo? Zašto su nas poslali ovdje? Imamo cilj. Moramo postati sirene. Hajde da napravimo sebi repove. To će biti teško s obzirom na to da imamo 2 noge. O, imam ideju. Ja ću koristiti lepljivu traku i peraje. Aha, stavljam peraje, a sada lepim na noge lepljivu traku. Tako je. Treba mi puno trake. Gotovo. Devojke, pogledajte, napravila sam rep. Sad će me pustiti kod sirena. Baš je super. Jel da? Rumi, to je smiješno. Niko nikada neće poverovati da je to rep. Ja imam bolju ideju. Uzet ću papirne stikere i seći ću krugove. To će biti krljušt na repu. Aha, pogledajte, sada imam šareni rep. Dodajem peraju i tada. Mira, šta misliš? Pa to je 3 od 5. Šta će biti ako pokvasimo tvoj rep? Hajde da vidimo. Eto, gledaj. Pocepa će se u vodi. To uopšte nije efikasno. O, Zoe, samo nemoj da plačeš, molim te. Šta se desilo, Zoe? Mira, zašto si uništila njen rep? Samo nisam joj dala da se osramoti. A gledajte šta sam smislila. Imam kesu. Stavljam kesu na sebe. Aha. A sada uzimam usisivač. Iz kesice izvlačim vazduh. Da, kesa je potpuno oblepila moje noge. Gotovo. Sad ću pasti. Devojke, hvatajte me. Padam. Ma daj, Mira, tvoja ideja također nije sjajna. Hajde da razmislimo zajedno. O, ko je to? To je naš omiljeni tigar. Ćao, došao je da nam pomogne. Ima za nas kovertu. Hajde da vidimo šta je unutra. Unutra su 3 bombone. Svaka treba da uzme po jednu. Dakle, hajde da pojedemo, a vidjet ćemo šta će biti. Kako cool! Ja osjećam nešto. Devojke, to su čarobne bombone. Gledajte. Sada imam savršen rep. Wow. I ja? Kako lepo. I ja isto. O, kako je dobar. To je baš ono što mi treba. Devojke, šta će biti dalje? Repovi su stvarno lepi, ali gornji deo ni baš. Mora hitno da se zameni. I već sam smislila nešto. Pogledajte, ovdje je orman. Hajde da nađemo nešto odgovarajuće. Joj. Rumi, kako si? Da li si dobro? Joj, moramo je iskopati. Devojke, ovdje sam. Izvucite me. Hajde. Kakav prelep topić. Hoću odmah da ga probam. Lepota i tvoje mnogo lep. Upravo si, Zoe. I meni se baš sviđa moj novi topić. Izašla sam. Sada mogu da dišem. Dok sam ležala tamo, našla sam savršen topić. Gledajte kako je lep. Odlično mi odgovara. Super! Mi smo odličan tim. Idemo dalje. Wow, ovog puta je šminka. Ja obožavam da se šminkam. Dakle, hajde da počnemo. Prvo ću staviti mrežaste rukavice. Aha, tako je. A sada uzimam senke i farbam ruke. Tako je. Ako skinem mrežu, izgledat će kao da imam krljušt. A sad su mi sve ruke u krljušti. O, da. Hej, šta radiš? To je moje. Ali i meni treba mreža. Ukrašću ti masku. Tako je lijepa. Aha, naneću senke i gledajte, ispalo je čarobno. Super. O, super su vam ideje. A ja sam smislila da zalepim bisere na lice. To će biti baš slatko. O, da, dobro mi stoji. Okej, hajde da razmislimo. Tačno, a znam šta želim da zalepim na lice. Par morskih zvezda. O, kako cool. Dakle, i sa ovim zadatkom smo se snašle. Tako smo lepe. Prave morske sirene.
A šta je to na mom stolu? Neki eliksir? Znate li šta bi to moglo biti? Ne znam, ali bolje da ne probaš to. A meni je jako zanimljivo. Moram da probam. To je slatko. Sviđa mi se. Ništa ne osjećam. A šta se dešava sada sa mnom? Ne, šta je to? Ne mogu da verujem. Cool! To izgleda baš moderno. Sad sam definitivno gotova. Šta? Hoću i ja. Moram odmah popiti eliksir do kraja. Wow! I mi imamo peraje. Cool! Baš su lepe. A ovog puta ćemo napraviti manikir kao kod pravih sirena. Dakle, ofarbat ću nokte u plavu boju. Joj, kako lepo, sviđa mi se. A šta još ima? Lepi ukrasi. Ok, sad ću da ih zalepim. Tu su i školjke i delfini, kako slatko. Wow, ja hoću da napravim sjajan manikir. Za početak ću namazati nokte roza lakom. Ova boja je tako lepa, sviđa mi se. A još ću ukrasiti nokte šeljokicama u obliku srca. Super! Već ste napravile manikir. Nije loše. Znate, ja sam već ofarbala i ukrasila svoje nokte. Sad su tako moderni. Devojke, sve nam je uspelo, cool. Šta ćemo sada raditi? Akvarijum. A šta je unutra? Unutra je sanduk sa tajnim blagom. Treba ga izvaditi. Već sam smislila kako. Imam štap za pecanje. Sad ću uhvatiti ovaj sanduk. Da, uspelo je. Izvadili smo ga to. Hajde da vidimo šta je unutra. Wow! Unutra je stvarno blago. A brže, dajte mi zlato. Dobila sam tako lepu ogrlicu za kosu. Lepota. A ja imam zlatnu narukvicu za ruku. Joj, izgleda cool. A ja imam super ogrlicu. Sad smo tako lepe. Uopšte se ne razlikujemo od pravih sirena, jel da? Šta se dešava? Kakav je ovo portal? Dobila sam trozubac Tritona. Zanimljiva stvar. Šta? Ups, gde je Mira nestala? Zoj, gde si? Devojke, gde ste? Dobro, idem kod njih. Wow, mi smo kod vrata žurke. I tu je opet onaj demonski čuvar. Šta? Nemoguće! Vratili su se! Moram da bežim! To je sigurno on. Stani! Uhvatili smo te. I šta ćeš sada raditi, jeli? Mi smo sirene. Da, upravu ste. Sklonite taj trozubac. Možete proći na žurku. Dobro je. Ove K-pop sirene tako cool pevaju. Nisam znao. Baš mi se sviđa. Wow, kakva super kućica za lutke. A ko živi unutra? Pa to su lovci na demone, Rumi, Mira i Zoe. One će sve zajedno živeti u kućici. Kako lepo. Ko je ovo? Ja sam vaša noćna mora, zli demon. Vas niko neće spasiti. Odmah ću svom tamnom silom uništiti vašu kuću za lutke zauvek. Uspelo je. Ćao, čao, devojke. Ne, kakav užas. Kućica za lutke se raspala. Gde će sada lutke živeti? Dobro, nemojte biti tužne, jer imate sjajne lutke koje će vam pomoći da izgradite nove kuće. Da, to je super ideja. Sad ću iseći od kartona sve potrebne delove za novu kućicu. A sada uzimam pištolj za lepak i lepim sve delove među sobom. Da, odlično mi ide. Stavit ću krov. Aha, ispalo je super. Šta? Moja lutka Rumi me je naučila par trikova. Dakle, uzimam karton i sečem ga mojim moćnim oružjem. I ja! Par pokreta i ovaj karton se pretvara u potrebne delove za moju kuću.
Da, gledajte, oni se sami slažu u potrebnu konstrukciju. Uspela sam. Pa dobro, a šta je ovo? Ojuj, Oprosti, Liv, ovo je krov moje kućice. Pokušavam da ga postavim na pravo mesto. Hajde još malo. Da, uspela sam. Moja Zoe je veoma srećna zbog svoje nove kuće. Baci kocku. Oho, devojke, odlično ste odradile posao. Sada svaka vaša lutka ima svoju kućicu. Svaka vam čast. Ostalo je da ih ukrasite iznutra. Imate li ideje šta bi se moglo uraditi, jeli? da! Moja lutka prelepo peva. Napravit ću na prvom spratu pravu scenu kako bi moja Rumi mogla da nastupa. To je odlična ideja. Dakle, stavit ću zvučnike i gitaru. Ali to još nije sve. Treba mi neonsko osvetljenje. Koristit ću ove divne narukvice. Zalepit ću ih ovako. Wow, kako je svetlo! Neverovatno! Jel ti se sviđa? I meni! A pozadi treba staviti veliki ekran. Hajde, Rumi, izaberi koji plakat ti se dopada. Odličan izbor! Stavit ću ga na scenu i dodati par ukrasa u obliku zvezda. I stavit ću 3 mikrofona. Devojke, sve zajedno možete nastupati i pevati. Hajde da isprobamo scenu. Wow, Liv, kakva super ideja. Sada uvek možemo da organizujemo koncerte. To je tako zabavno. Ideja. Želim da napravim kuhinju na prvom spratu, da naše lutke mogu lepo da jedu. Dakle, zidove sam išarala grafitima. A ovdje ću staviti sudoperu i šporet. Odlično, tu će biti sto i stolice, a ovdje polica. Na njoj ću rasporediti nudle. A tu će stajati frižider sa različitom hranom. O da! Zoe, kako ti se dopada nova kuhinja? Jel ti se sviđa? Hajde, pokušaj da skuvaš sebi nudle. Sigurno si ogladnela? Znam da si ti profesionalac u tome. Svaka čast. Vidim da si zadovoljna, a znači da sam i ja. Devojke, navalite, ovdje sigurno ima dovoljno za sve. A ja želim da napravim teretanu, gdje naše devojke mogu zajedno da treniraju. Sigurno je potrebna kruška za udaranje. Treba trenirati udarce pre susreta sa demonima. A tu će biti tegovi, a ovdje ću okačiti noževe i koplje moje mire. I želim da po celoj sobi okačim cool plakate, da motivišu devojke za sjajne treninge. Tako je. I potrebno je više različitih detalja. A na pod ću staviti tepisi za vežbanje. Devojke, pošto ste već jele, idemo na trening. O da, kako ste moćne i jake, svaka čast. Dajte sve od sebe. O da, odlično vam ide, hajde još. Ideja? A mogu na drugom spratu da napravim spavaću sobu? Moja lutka će se ovdje odmarati. Dakle, potreban je krevet i više jastuka. Tako je, a tu će biti zavese. Stavit ću fotelju, a na zid ću okačiti divlju mačku. Kako je lepa! Rumi, kako ti se sviđa soba, jeli? Izvoli konzolu za igrice. Vreme je da se malo odmoriš. Uživaj, draga, zaslužila si to. Wow, Liv, to si baš dobro smislila. I ja ću napraviti spavaću sobu za svoju lutku. Ovdje ću staviti krevet. A na zidovima želim da nacrtam prelepu sakuru sa senicom. Wow, lepota. Dakle, a tu ću okačiti zavese. O da, uspela sam. I treba mi par polica za stvari. Da, ali to još nije sve. Na pod ću staviti tepih. Eto, Zoe, hajde uđi u svoju novu sobu. Šta? Da li bih htjela da se presvučeš? To je sjajna ideja.
Hajde da probamo neku odeću za tebe. Dakle, kako ti se dopada ovo? Ne, to ni to. A zlatni kostim? Ne odgovara. Možda zeleni? Kako divno! Da, tako ti dobro stoji. Zoe, dođi ovamo. Hajde da se slikamo. Lepota. Dakle, nastavit ćemo da ti biramo odelo. Ne, to ni to. Šta kažeš na crveni? Uopšte ne. Možda ovo? O, da. Ovo je definitivno najbolje odelo za tebe. Izgledaš sjajno. Jao, zaboravili smo da ukrasimo krov. Okačit ću na njega sliku tvog profila. Kako sjajno izgleda, sviđa mi se. Na drugom spratu ću staviti tepih, a na zidove ću zalepiti tapete u obliku ljubičaste cigle. Tu će biti bazen, a unutra ću sipati gomilu loptica. A tu ću okačiti policu za igračke i suvenire. O, da. I dodat ću više svetla. Mira, tvoja soba je spremna. Da li treba još nešto dodati ili sve super? Odlično. Znala sam da će ti se dopasti bazen u sobi. Šta? Zar su zaista sagradile 3 kuće? Kako ste se usudile? I njih ću uništiti! Ne, i mi imamo super sile, kao i naše lutke. Devojke, hajde da mu pokažemo snagu muzike. Jeste li spremne? Pevajte! Šta? Kakav je ovo odvratan zvuk? Loše mi je! Prestanite da pevate! Ne mogu da se suprotstavim ovoj muzici! To, devojke, uspjele smo da pobedimo demona. A mi smo baš kao naši lovci na demone. Tako smo cool! Da, presrećna sam! Drugarice, hajde da zamolimo naše lutke da organizuju koncert u čast naše pobede. Sjajna ideja! Možda da joj pomognemo? Bila bih srećna. Pomozite mi da ustanem, devojke. Molim vas. Naravno, ustaj, sve u redu. Da, sve super. Moram da popravim svoj krevet. Malo magije. Ovako je bolje. Ukrasila sam ga algama i školjkama. Izgleda tako lepo. Devojke, sklonite se malo. Sad ću da dočaram ukrase. Odlično! Ovo ću staviti na uzglavlje kreveta. Wow, Ariel, to je baš cool. Tvoja magija je neverovatna. Hvala. Mnoge sirene imaju super moći. Ispao je baš lep krevet. A sad ću dodati novu posteljinu. Ja obožavam sve morsko, jer sam ja sirena. Ispalo je tako slatko, baš kao kod moje kuće u okeanu. I ja želim da ukrasim krevet. Dakle, Barbie, uzmi to. Samo nemoj da se pomereš. Sad ću da isečem ovaj karton svojim dugim mačem. Kija! Pazi malo, oštar je. Da. Jesi završila? A šta si napravila? Wow! Ups! Šta je bilo? Kako cool! Hvala na pomoći, Barbie. Nema na čemu. A sada moram da ofarbam to. Koristit ću plavu boju. I spašće moj omiljeni domaći tigar. Aha. I ostalo je dodati par detalja. Dakle, uši. Zatim oči. Usta. I nos. Odlično. Sad ću ovim ukrasiti krevet. I pored tigra treba da bude golub. Šta bih mogla još da uradim na krevetu? Kakvu posteljinu da stavim? Moja pletenice izgleda super. Sad ću pokušati da isplatem isto takvo čebe. Sigurno ću uspeti. O, da, kakva lepota.
Treba mi još par takvih pletenica i ispalo je prelepo čebe. Stavit ću jastuke i mekane igračke. O da, to je divno. Gotovo. Bravo! A šta ja da smislim? O, znam! Ken će mi pomoći. Kene! O, već si ovdje? Naravno, kako mogu da ti pomognem? U stvari ništa ne govori, znam se sam. Na uzglavlju kreveta ti treba roza srce, postelina mora biti isto roze, zatim ću staviti mekane jastuke i puno igračaka. Gotovo. Barbie, da li ti se sviđa? O, hvala ti, Kene. Sve si uradio savršeno. Mua! O, to je tako slatko. Hvala što si pomogao, a vidimo se, dragi. Ćao, ćao. Hajde da pogledamo bliže vaše krevete. Kako lepo. Odlično ste odradile. Svaka je ukrasila krevet na svoj jedinstveni način. Oduševljena sam. Dobro, sada idemo dalje. Okean. Kako je lepo. Obožavam da plivam pored korala. I volim sve svoje ribice. Šta je ovo? To je bio samo san. Jao, kakav prazan, ružan zid. Treba ga ukrasiti koralima. Da, ovako izgleda bolje. Super. A na vrhu ću uzgajiti malo algi. Eto, sad je postalo kao kod kuće. Bravo, a šta ja da smislim? Ja obožavam da pevam sa svojim drugaricama. Mi često organizujemo koncerte. A još mi imamo puno fanova. Znaju sve naše pesme napamet i plešu zajedno sa nama. Da, to je super. Da su sada ovdje svi naši fanovi. Šta? Wow! Pa vi ste ovdje i doneli ste gomilu plakata. Taman će mi trebati za moju sobu. Hvala puno, sad ću ukrasiti sve zidove. Ovdje. I ovdje. I ovdje. Da, lepota. Dodat ću malo neonske trake. Odlično. Ovako izgleda mnogo bolje. Barbie. Da, sačekajte. A šta da smislim? Ne to. O, kako teško. O, znate šta? Sviđa mi se moja maskica. Ken, ponovo mi trebaš? Ćao. Osjećam kada ti treba pomoć. Našao sam tapete kao tvoja maskica. Sad ću ti pomoći da ih zalepiš. Ovo će potrajati par minuta, sačekaj. Eto. O, bravo. Šta je bilo sa merdevinama? Sad ću pasti. O ne, neću dozvoliti Kenu da padne. Spasit ću te. Stani, šta se dešava? O, Barbie, uhvatila si me. To je tako slatko. Hvala. Hajde da se poljubimo. Samo što mi je jako teško. Ups, vi ste tako smešne. Kako ste? Sve u redu i sa frizurom je sve super. Ćao, Kene. Jel mogu sada da dobijem poljubac? Treba mi pomoć. Okačimo na zid. Da, naravno. Ovako. I rasporedit ću svu tvoju šminku. Gotovo. Kako ti se sviđa? Super. Izvoli, ovaj koverat je za tebe. A šta je unutra? Hajde da vidimo. O, to je vazdušni poljubac. Kako slatko. Hvala, Barbie. O, lepota. Malo levo, ne mislim desno, ne levo. Jel ovako? Da, ovako je dobro. Malo ka sebi. Da, super. Gotovo?
Saću. Ispalo je divno. Kene, hvala na pomoći. Nema na čemu. Ja sam stavila baldahin iznad kreveta. Izgleda odlično ovdje. Ali dodat ću još ovaj ukras. Da, cool. A šta se tamo dešava? Wow, Ariel. Ispalo je tako lepo. Nevjerovatno. Da, ta velika meduza izgleda sjajno i meni se sviđa. Devojke, napravili ste savršene sobe, a vaši kreveti izgledaju ekstra. Svaka je odlično završila izazov. Svude je tako lepo. Došla mi ideja. Dodat ću tepih pored kreveta. Tako će biti još bolje. I stavit ću ovdje stočić. Super, onda ću i ja staviti tepih. Da, isto. I ja ću imati lep tepih. Da, i sanduk sa tajnim blagom. Kako sjajno. Sve mi se sviđa. Smislila sam još nešto. Ajde da ugasimo svetlo i pogledamo svaku sobu. Svuda imamo osvetljenje. To je fantastično. Sačekajte, je li to Doritos? To nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. A ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno. Kakva lepa barbika u fantastičnoj roze haljini. Super. Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow, i ja imam barbiku. Tako je lepa. Ima prelepu crnu haljinu. Moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley. Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne. Moja lutka će stajati ovdje. Eto ti. Oho, šta se desilo? Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool. Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo. Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos? Došla mi je ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog Kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? Možeš i meni tako napraviti, molim te. Dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Oho, uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu s sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. Da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu. Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallovom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, ja ću početi sa Oreo kolačima. Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno. A još imam crni M&M's. I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči.
Želim da sva torta bude u očima od Oreo. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu poki štapićima. Obožavam ih. Imaju ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake. One su također veoma ukusne. Odlično. Ostala mi je još jedna traka. Poješću je. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Poprox. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića. Tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O, da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, ups, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu, to je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja. Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo. A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. Niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspela sam da prekrijem svu tortu bombonama. Miley, sad ti. Oho, cool. Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu i jednorog od njih. Baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi dah. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile. Tina, mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi. Toliko slatkiša je ovde. O, da, prelepo. Pravi užitak. O, sad ću i ja probati drugi sprat. Wow, upravo si. Drugi sprat je mnogo lepši.
Neverovatno. O, tu je i nachos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu, a sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatko posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je, sve su pojeli. I sada imate tako velike stomake. I jako ste smešne.